Gospodin Živković, ovo je bila dobra provera u nekim momentima, zaličila i na prvenstvenu utakmicu. Je bilo skokova u kojima ste odigrali veoma dobro u jednom trenutku za 6 minuta dali 3 gola, pa onda usledio pad, u drugom poluvremenu ponovo igra porasla u nekim trenucima. Dakle, to bi možda trebalo da se pegla. Šta mislite o tome? Ima mnogo toga što mi da se danas nije svidio na utakmici pored rezultata 4-0, ali to... Rezultat je odličan. Ma, rezultat je odličan, ali igra danas nije bila na baš... Povremeno. Dobro ste primetili, povremeno to bilo na nivou koji mi znamo da odigramo, ali zabrinjavaju me, izuzetno me zabrinjavaju ti psihološki padovi u ekipi pre svega, da na 3-0 hoćemo se svađamo i bijemo sa protivnikom. To je nedopustivo. I umesto se koncentrišete na tačan pas, na dobar prijem, na tehnički elementi, na svoju igru, već se koncentrišete na neke gluposti, tako kažem, grubo, i onda normalno da pada igra. To je jedan od glavnih problema danas bio. Što sam stekao utisak, a ide u prilog ili ne ide u prilog vašoj oceni, to je da je Radnički delovao mnogo agresivnije. Vaši fudbaleri su mnogo snažniji, jači u duelima, pa je možda i to na neki način izazivalo ponekada neku varnicu. Ja, ali agresija bez glave ne ide nikako, ne ide na dobro. Tako, mi tražimo agresivnu i čvrstu igru, kompaktnu igru, ali u svojoj toj agresiji mora da se ima kontrole. Tako, jer ako nema kontrole, to prelazi u jednu anarhiju, u crvene kartone i, grubo rečeno, cirkus na terenu. Mi danas nisam zadovoljan proverom, jer je to moglo da bude daleko, daleko bolje, prek svega u tih elementima o kojima sam sad pričao. Dobro, ali igra iz meča u meč rasti, ja bih rekao da lopta ide, da ide brzo, u nekim trenucima je to bilo veoma dobro, tako da sve ukupno mislim da se približavamo trenutku kada ćemo biti potpuno zadovoljni. Ja se nadam recimo protiv Jagodine. Šta je naša ideja trenera, pogotovo moja kao šefa stručnog štaba, to je mi moramo da budemo tim, velika, ogromna slova tim, a tim podrazumeva neke druge stvari osim na momente dobre igre. Znači, mora da se ima apsolutno pod kontrolom svoje ponašanje i ponašanje igrača tokom svih 90 kusur minuta koliko se igra. Znači, da bi bili tim, mi moramo da kontrolišemo pre svega sebe da bi mogli kvalitetno da igramo. Još nismo na tom nivou. Dobro, ali morate imati na umu da ste godinu i po dve imali skoro isti tim. Sada imate 6-7 novih igrača, novi organizam, dok se sve to... Dok slegne i... Niko neće čekati i tražiti tako... Alibi. Alibi, moramo u najkraćem mogućem roku da stvorimo tim, tako da tu nema... Za razliku od vas, mi smo zadovoljni 4-0 i borili su se momci. Drago mi je da je tako. Neka bude tako i u prvenstvu. Hvala lepo. Hvala.